Evo nas natrag, najeli se, napili se, izigrali PlayStation, sad je vrijeme za nastavak ove proklate igre. Čisto ono da znate, ali upravo smo morali prolaziti cijelu špilju ponovo. Da smo bili naivni i mislili kako se igra automatski seva točno tam gdje mi želimo, ali ipak je na checkpointe, pa kaj ćemo se oba dvoje primiti za ovaj konop. Isuse, pa to sad moramo preko ovog, Zakaj? preko ove jame. Pa da, idemo. Ja se bojim, idemo. iskreno. Pa ja, ako se neko boji visine, to sam ja. Ja isto. Ja se jednom rukom držim. Eto. Ne moraš, samo da malo više prema mikrofonu. Ok. Ajde. Niš. Idemo. 3, 4, zdaj, ajmo. Ujebeno smo ovo odradili, frende. Hop. A niš, budemo se još... Idemo iza, naprijed. Zanimljiva fizika. Od moje glave. Da. Kako si se pustio? Aha, sam se pustio, čuj mene kako se pustio. Pa da, X, skočio sam. Da vidimo. Još sam te pogodio sad. Kuglana. Pa i ličimo na čunjeve malo, tako. Ok. Da vidimo gdje smo. Šta nam je začiniti? Ćemo glumit zombija malo. Fino. Aha, novi puzzle. Niš, ti stoji na ovoj strani. Da vidimo kaj je tam samo. Ide. Walking Dead, gleda. Aha, napravio si proto utek sad. Kužim. Da vidim sam kaj je tu, pa... vagon. I? Možda vagon baciš... Ne, mislim da ne. Ne znam. Mislim, ne znam kako bi trebao vagon dogurat od tam do ovdje. Jel bio checkpoint on? Nemam pojma. Ajde, niš, staću ti se ja za protuutek tu, pa ti... Čekaj, pa ide ovo! Htio sam vidjeti kako letiš. Evo. Ajde, idemo. Ne mremo oba dvoje, vjerojatno. Pa možemo, pa viš da sam mogu sad doći pa da, ako smo oba dvoje na istoj strani, mislim da će pretegnuti tam. Možda. To da, no, pravo si. Idem. Laganica. Vidi me. Juhu. Ruke su epske. Definitivno najjača mehanika u igri, ja. Ali nećemo se... Ipak ćeš ga gurnut, a? Aha, tu se možemo popis gore, ja mislim. Ili... Čekaj, ja se mogu... Provuć. Provuć? Mislim da to nije namijenjeno za provlačenje. Ajmo pravo s druge strane, ako ne ide s ove, ajmo ga povući. Ja sam mu ga zajeba. Čuo, kaj se hrvaš sa mnom? To će sigurno pomoć. Čekaj, da povučemo vagon, gotovo je. Kaj smo napravili s vagonom, napravili smo. Tu je di je. Ja mislim da bi trebali ići na drugu stranu, da vidim. A kako? Kužiš, i onda s druge strane moramo skočiti na vagon. A kako da s druge strane se popest? Pa evo, pomoću ovog čuda. Pa ne moramo skočiti toliko. To je bilo koliko je to daleko. Ja ću ti staviti tu. Ili, a možemo! Aha. Pa ti si genije, frenda. Rekao sam ti da u škole završi. Nisam znao da si ti pametan. No. Po potrebi. Po potrebi. Čekaj. Ajmo. A uspio si i ti, a? Fino. Je. Ajde, debeli, ono. Sad. Prasad. Kako te moje ohlabrio s rukom? Evo me. Zake, kaj nismo dovoljno zgibova napravili? Idem ti skočit na glavu. Ajde. Sad ćemo primit. Znači ova mehanik... Nema me jeba da sam zapeo. Pa... X. Ajde. Kakva su mi jaja. Su plava. Čuj. Ne gledam, pravim se da ne vidim. Evo ga. To. Ajmo. To. Bravo. Svidio? Teamwork, čoveče. Skoro sam se odbio. Koliko sam debel. Baš su slatki. Ajmo.
Hod. Prejaki su. Kakav hod. Meni se čini ko da smo na Olimp stigli. Se popeli. Pogledaj koliko smo prošli. Sam se okreni i pogledaj koliko smo prošli. Aha. Niš, otvorimo vrata i... To je veliki izazov za nas. E, Da, to je bila ona snimka, mislim da je ispod kauča negdje. idemo razvaliti sve, ono. Party Trashers, gle. Opa. Ćemo pillow fight nabacit neki. Gay pillow fight. Ajde. Pa ne mora biti gej. Ne, Ne mora. ti si sad. Sad imamo one lopte da se možemo zaletiti Da. jedan drugog i odbijati, to bi bilo odlično. Bum. Ej, nema Bum. držanja za rukavicu. Bum. Čekaj. Opa! Evo sranja. Evo sad će mama i tata popizdit. Kako mi je glavu slomio. Isuse Bože, ubija me. Neumoljiv sam, kaj ti je? Okej. Dobro, odustajem. Dok... Evo ti još jedan. Češ sa zvučnikom vidjet kak je. Ajoj, ne. Uj ti ovo, kad bi trebao ne kovčeg biti. Čuj ovog bulja. Nema kovčega. Idemo kroz vrata. Mi Exit, smo ovo, gle. ček. Kaj bi ti sad? Idemo sve razvaliti. Pa ne, to sam tako. Evo ga, odo ja. Bravo, to ti zato nisi kovčeg. Niš. Ili? Ne, a ja sam. Aj, mene je povukao za tobom. Da. Kako džubre od igre. Dižite Fulali se, smo pijanci. madrace, ja mislim da su ovi madraci trebali ublažiti pad, ali... A nije, oni za neke služe. Možda ih moramo postaviti jedan na drugi. Ili preskočiti. Daj, ajde, sad Ili- ćemo mi to riješiti. Ili jednostavnije polomimo daske, da, slažem se. Baš sam to mislio reći. I uzmi si jednu dasku za odbijanje čega god u sljedećoj prostoriji. Nešto će treba, da. No, ne znam kaj će dobro doći. Fire extinguisher. Ajde uđi malo, daj. Isuse, uzmi Daj, tu uđi dasku. Da, Ču jašim na daski. Bam ti oca. Oh! Kakvi su ovo pokreti besmisleni. Ok, slomili Nisam smo ja. Lego kockice. Nisam ja, majke. Ču mjuzu. Sad je postala ozbiljna igra, kao. Ali, Mislim da se to neće dogoditi. Nadam se da se neće dogoditi. možda treba baciti ovaj fire extinguisher. Ma kata. Imamo... Ok, koji ti je bog danas? Danas sve kužiš odmah. Da, Aha, inače mi imamo treba... sada, treba će i ovaj... Inače mi treba malo duže. Danas sam on fire. A mi uzeti ovaj fire extinguisher. Da, uzmi, nikad ne znaš. To je ona pohlepa iz igara inače kad Ne igramo znaš, pa da. uvijek hoćeš uzeti sve sa sobom. Ne znaš šta će ti konkretno, ali nek se nađe. Nisi ti? Otišao sam preko. Kako? Pa preskočio sam zid. Aha, može se ovdje. Moraš mi pomoći ovo dovući, gle. Ja pokušavam. Zid me spriječio. Ajde. Razbi zid. Kad ja razbijam, ja se neću penjati. I sad pipica. Ajmo. Gle. Kaj ja radim? Ode čovjek. Dobro, Evo. vratio me na istu. Već sam mislio da će se vratiti na prijašnju stazu. Gle, idemo ovo probat zajedno povući. A tu si, ja sam mislio da si preko jeba. Ne. Mogu bi ja malo oči otvoriti. Kombiniram, kaj ti je? Jel mi se miče to ili? Mi da vučemo u suprotne strane. Tako. A kaj ja radimo s tim? Ne znam. Da stavimo pa da skočimo na kuglu. Tako. Da, to je meni pamet. Jesam ti rekao da će moje dugogodišnje iskustvo u igranju avantura Broken poslužiti? Sworda i pizdarija. Da, Sigurno Grim Fandango Remastered na PlayStation. jesam. Ja još nisam upalio to, ali imam ga skinutog. Sve To mi mi je je- teže počinjati nove igre. Da, to mi je jedna od najdražih avantura, stvarno. Znam. Meni isto. Ne volim avantura, ali to mi je jedna od najdražih. Baš je dobra i
Setting je dobar, sve je dobro. Ajde! Ti si ko Miley Cyrus, jebate. Ko je Miley Cyrus? Čekaj, ne znaš Wrecking Ball pjesmu? A? Šta je to? O Bože. Evo, Uzmi, dame i šta je gospodo, to je jedina osoba koja ne zna šta je Wrecking Ball. Pa to je Miley Cyrus, ona, mislim, Ko je to vrsta glazbe? pjevačica. Pa pop. A jebote, Smeće. pa nije čudo da ne Pa znam. smeće, znam. Gledao. Bob the Builder, on. Da je metal, znao bi odmah. Ali A ne bi mi to znao. Čuj. A čuj ovu pozu, ovo je... Znači ovo će ići na thumbnail, ovo tu. A ne, Ovo ide na thumbnail, ovo je legendarno. a fakato. Ok, čuj ide ovaj Wrecking Ball. A da li ne znam di treba ići? Uviš? Sam malo, ajmo se mi prošetat tu dalje. Mi idemo odmah rasturat, a ni ne znamo kad treba rasturiti. Uvijek je najbolje i najbrže. Prvo srušit pa onda pitat, jel? Pa da. Naravno. Koji naši doktori? Prvo ti odrežu nogu, onda pita jel te možda bola noga. Nemoj naši doktore, ovak ne bu nas imao ko liječiti uskoro. Svi Kako će- ne? Pa svi mog će- dedu ti je Arap liječio i operirao i sve. A da? Uvoz. Uvoz, da? Mm. A dobro. Lagana digresijica, ne? Mi volimo digresije. Mislimo da je zanimljivije kad pričamo pizdarije o svemu i svačemu. Pa da, ali mene samo jedna stvar brine. Kad je zadnji put bio autosave. I to? A i kam idemo, ono, penjući se po ovoj zgradi? Pa ja se nadam da ide negdje gdje ću moći skočiti. Evo, opet ovaj kolut. Kaj da radim s tim govnom? Ne, gle, na vrhu zgrade je kontejner, to mi je jasno za kaj je. Za šta je? Pa, bacit smeće je. Popećeš na vrh zgrade i bacit smeće, kaj? Mhm. I nije to logično, nije. Pa, u obrnutom svijetu, Daj, da. stani tu malo, pričekaj. Mislim si samo probat nešto. Aha, ajde, čekaj, stani, Ups. Htio sam da vidim, ajde, ponovno, vidim koliko će me ozlijediti. Što će me, nemoj me jeba da je zapelo. Da. Jebam ti O, oca. Isuse Kriste, zgurat. a kaj smo napravili Pa sad? dobro, to je realno da ne mre ovo u stepenici. Ali čekaj, ali kaj smo sad napravili? Niš. Pa dobro, očito znači ovo ne mre gore, znači mora dolje. Pa da, gle, tam je zid da srušimo. Di? Pa tam, A, pretpostavljam. vidim. Ali kaj bi nam taj zid donio? Apsolutno Ne ništa. znam, ono, možda prođemo u drugu ovu zonu. Vidi. Viš koliko zona. Ja, nešto si mi bijel. Jel? Pa zato i stojim na suncu tu da malo uhvatim boje. Aha, misliš da taj zid, a? Ajde ti skoči dolje, vidi šta ima. Čekaj, bilo je dobro. Idemo probat. Zroka taj. Vidi. Ajde, ja skačem kad ti zrokaš. Evo, ja dajem ljudima dobar prikaz toga što radiš. Tako se nemoj sramotiti previše. Ni sebe, ni mene. Evo, vidi. Pa ovo je savršeno. Bravo. Koji smo kurac išli na vrh zgrade onda? Ja tebi velim da sam danas on fire. Jedno kaj ne znamo sada kak ćemo skočiti. Aha, možemo od tuda probat. Ruke u zrak, ono, standardna procedura. Op, moraš ono ovo ko starica za dobro jutro svaki dan, pa malo da, sklekove. mislim da... Ide. Kako se... Ej! A, si vidio skok, brate, ovo je bio... Ne znam nijednog atletičara koji skače, tako da ne znam kaj bi rekao. Da, samo kaj je problem kaj ti se ono... Partner ne mre popest baš. Aha, ne mreš. Nije baš partner penjač. Aj, danas si pametan pa trebaš mi, ali inače bi razmislio više puta. Ajmo! Mislim da nisi za mene, nek si za... Kaj se dešava? ma cigani oko hoće aute, ne. Kaže stare aute, stare mašine. Ja moram se bacit. Ne, daj s drugom rukom. Moram te razočarat. Evo ti. U biti da, baci se, kaj onak će te teleportirati do mene. Čuj ovog Ramba, ono, s jednom rukom tu mi iz gibove radi full. Jo. Cijelo vrijeme glumataš, tu te navlačim za sobom, pomažem ti. Pa da se malo oznojiš, kaj. Nisi dugo. Vidi. Opa, kaj ćemo sad? Ne znam, puno tu pizdarija ima.
Vrata ne vremo otvoriti. Pa da, ali ovo tu sad nam ne ide baš u prilog, ono. Gle. Kaj ima tu, niš praznina. Vrata ne mremo. Gle, Wrecking ball, pa Wrecking da, ball. pa preko, vidiš. Bravo. Ja mu lagano pričekao, pa... Aha, izvidiš. Pa da. Malo izvidiš kad će se dogoditi. Sva sreća pa ne mogu umrijeti. Dok je se ovo njiše znao stalno lijevo desno, kako je ta fizika čudna. Sad ja moram to uhvatiti, a. Ovo će biti takav fail. Isuse Bože, dragi. Ovo je bila prognoza. Ako trebate tipove za kladionicu, javite se meni. Prognoze i pol. Kakva legenda! Taman sam te uhvatio sa svom kamerom kak padaš. Ajde, popni se, tele. U biti da. Može i tako. Čekaj. Treba nam ona kutija. Gore. Kako kuti? Evo tu gore, gle. A možda i ovo može poslužiti. Kaj bi ja morao ići po kutiju, on, pa nisam lud. Nisam bedak, ne? Ali i ovo je problem. Samo imam ja rješenje. Imaš? Nije uspjelo. Kako glupo izgleda. Još zvuk onaj toing. Ali sad ne znamo kaj ćemo Idem dalje. po kutiju pa ćemo vidjeti. Ili možda s ručkom. Razbit. Ne? Pa ima smisla. Ma ima to, to izgleda ko onaj plunger. Ko dildo izgleda je. Opa, di si sad, kaj je? Ok, mene počinje biti sram, svaka ideja je tvoja. Da, igrica je skriptirana na to da staviš gore kutiju. Sam mislim da moram ovo... Da Kaj? ovo poluga je, evo te da se stavi ovdje. Ali nije, to smo već iskoristili. Aha, već si iskoristio, Je, aha, je, je. aha. To je onda Prosti druga kaj sam priča. malo ispred svog vremena danas Da, mi je. moraš za mene malo sporije biti, da te mogu pratiti. Malo ću i sporije pričat za tebe, može? Okej. Nisam Ajde. gluh, sam glup. Okej, sporije Razlika sam. je. Čekaj. Opa! I? Kaj smo dobili? Vrata su se otvorila. Znači ovo je tu samo diverzija bila. Ovo ničem ne služi. Kakva zabava je. Kakva simplificirana, priprosta zabava. Daj, evo, Sram me da uživam toliko u igri. evo, omogućit ću ti da bar ovu polugu povučeš ti, ajde. Ajde. Imat ćeš Kad to se zadovoljstvo. sjećaš korisnim. Ovo će biti grdo. Čekaj, sam krivo povukao polugu. Ovo će biti grdo, čekaj. Šta je sad, jesi išta pomaklo? A je, gore vrata. Kad ti držiš polugu, vrata se otvaraju. Gle. Gle mi nogu. Tanzen. Čekaj, Kakav dancer. Pa vidi ga. to je ovaj shuffle. Shuffle. Znaš ovaj moderni ples. Gangnam Style. Kaj ti radiš, Superman? Možda hoće da mu pole dance bacim, a? Opa, Mislim da se možeš popest na to. Ali znam kaj mogu, frende. Nemoj me jebat. Znam kaj mogu, ne. Jebim ti. Malo je zeznuto, a? To si priznam da je to slučajno. skužiš. Jesam. Evo, priznajem. Ako ti je tak lakše, Ne, mislim, ja ovo ne bi nikad skužio da se to može pomicati. Nikada. ne sam to, nek sad imam i oruđe. Ja ću nastaviti plesat ovdje, ti se odvuci tamo. Kaj nije dovoljno kaj moram plesat za ljude, nek me ti još lupaš. Evo, pridrži mi ovo, treba mi Pa pokušavam, ali me lupaš. čekaj, sad ću ja riješiti stvar. Riješio si. Druga strana. Malo si se zajebo. Evo, sad je to sranje, možda da, na drugu stranu, a? Niš, ja ću do tad probit vrata, ne brini. Frende, ja brinem da niš od toga. Niš od toga, a? A-a. Pa
kurac kako bi ja... Da možda moram staviti ove dve žute između, možda će to zblokirati vrata pa ću moći proći. Pa jebote, da. To bi bilo dobra Aj, ideja. ja ću držati i stavljaj. Ili hoćeš da ja nosim, a ti drži. Čekaj, ti si dobar u držanju za sad bio. Najbolji. Prvak svijeta. Idemo vidjeti. Čuj ovog moga. E. Oh, yeah. To će biti teško namjestiti. Ma nisam ni mislio tak, možda da Nego? sam staviš pa ulegneš na pod jednu do druge. Pa možda bude dovoljan razmog da mogu proći, jel? Ajde da vidimo. Jel ovak teško da ćeš pogoditi točno. Da blokira, ne znam jel može uopće. Da. Bitno da, den sam tu već pol čuke. Ajde probaj samo ovako da vidimo što će se desiti. Ne, nije jedno s drugim. Ma. Mhm. Toliko ideje on. Predsvikalo ga je. Da vidimo jel ga je stvarno predsvikalo. Jel stvarno realna igrica? Nekako sumnjam, jer ako je to napravilo, onda je to beskorisno dalje. Da, nije. Da, ali ovo bi bilo glupo da sad ja idem samo u... A ne, ima tu jedan vidiš ovo platformica tu, Da. s lijeve strane. Možda na to možeš skočiti pa će meni ostati otvoren put. Ajde vidimo. Ne, to su ona tam vrata. Gle, ostalo ti je otvoreno. Kad držim 15 minuta već. Čekaj, kako bi to sad, ne kužim? Koja bi to fora bila? Moraš nešto tamo napraviti jer ja ne mogu nikak proći. Kak si ti potrgao onu pologu s druge strane? Pa ne znam, samo sam ju izvukao, Aha. možda sam malo snažniji, pa. Ajmo s dve ruke, možda mogu potrgat pa. Da, kutiju stavim između, sumnje da će kutija zblokirat. Da. Niš, odi ti, riješi sve, ja ću tu plesat malo za ljude. Evo, gleda pole dancing. Da, ali vrlo je čudno. O ne, debeli ne ide dalje. Čekaj. Sad ovo treba raditi pažljivo. Ne! Dobro je. Kako ubija? Ideš, ali dolje. Zikalj! Kaj? Tu si pao, dobro. Aha, dobro. Još je lupan glavom u zid, doslovno. Evo sad ću ja. Sad ću ja malo sutra. Samo možda ja mogu neke sa svoje strane napraviti tu, možda... Kao ona tipka znači, a da, to je za ova vrata. To ništa ne znači trenutno. Makar tu imaš jedan ovo je tu. Na koji se ne mogu popest. Ali znaš kaj? Kaj? Možda ova vrata se otvore i onda s neke druge strane možeš ući. Čekaj da vidimo. Samo nemoj da krepamo. Imam strah od visina, da vidim. Niš od toga, frende. Ili... Pa jel ima išta tu, gdje si ti došao? Aha, moraš se dalje penjat. Okej. A Ali ovo ovo je je... dizalica gore, si vidio? Možda Ne. možeš sa dizalicom pokupiti. Gdje je dizalica? Rokni kameru gore. Samo ovo. Dizalica. Da, dizalica ti, evo ti vidiš. Tu lijevo. Mhm. Sad ne znam jel to išta Ups. znači, nekak si daleko, mislim da ne znači. Nevjerovatno. Molim te, daj se popni, molim te, već pol čuke se penjem tu. Ne tu. Ok. Ajmo, Tarzan. Čekaj, di si ti? Nigdje. Ne, fakat ovo mi nije jasno, ovo bi trebala biti co-op igra, a ne da... Ne da ne gluplji zaostane. Čekaj. Ne smijem penjat preko. Opa, kaj je ovo bilo?
kamenje, sve se ovo raspalo. I? Kaj, di smo sad, ono? Dobro, ga može... Pa kamen sad možeš staviti između vrata. Brinem da će ga prepoloviti. Neće. Kamen, ja mislim za to. Još kad bi... To. Kamen misliš da je za to? Kamen, 100% mora biti. Je, a kako? Opet ga tu moram. Da ga možeš? Ima nekakav način da ga prebaciš? Ima, ali bojim se da će biti gubitak vremena. Čekaj. Nemamo izbora, moramo probati. Šusni ga nogom do mene. Bitno da se onaj wrecking ball još uvijek trese. Malo fail physics, ali nema veze. Kako? Čekaj. O, fakat kak sam strgao onu... Ma mislim da se moralo strgat, nema druge opcije. Pa da, morao sam razbiti staklo s njom. Da. Tako da je to predviđeno, skriptirano. Ako čujete čudne zvukove, to od fitness lopte niko ne prdi bez brige. Da, možeš misliti. A nemoj me. To, bravo. Ti baš voliš padat. Ej, gledaj! Vidi. Another Another wall. wall, place to block your journey, not really rock solid. Da. Dobro, to je jasno kaj hoće. Da možda moraš s kamenom razbiti. Frende, ali ja mislim da ti ne buš prošao dalje. Ma mora biti taj kamen za vrata, ne znam za koji bi kurac dalje bio. A, kamen? Pa... čekaj. Koji ćeš mi bog ti, tebe sam već vidio, treba mi kamen. Aha. I kak ću kamen dovući? Pa kak si sebe dovukao? Pa kak? Joj, se ja mislim... Da, ovdje ti nastavi dalje, možda ima neki način, neki Isus Krist. Uzmi taj kamen i razbij onaj zid, šta već, kaj god moraš. Kaj je ovo, kaj je to? Drvo? Neko. A da, mislim da ne mreš s kamenom, ti razbij to. Ma kakve? Radiš nekakvu štetu, ja mislim. Stvarno? Pa gledaj, zaleti se. Ovo će trajati. Ma da. Jednaki od stiropora. 15 minutes later. Ovo smo napravili editiranje. Vidi. Kak je meni zabavno. Jel ovaj drvo samo trebamo pomaknuti vjerojatno? Onda će to razbiti zid. I možda smo blizu. Nat. Isuse Bože, saving. Je pisalo saving? Da. To je napredak. Skoči na onu platformicu i mislim da s druge strane ćeš mene nekak pustiti. Da će biti, da, ja ne mogu proći, nego ja ću morat tu doći i preko ovog mostića proći. Koji je podignut gore. Ma mora biti. Inače, za kaj bi bio ovo? Tu mostić. U biti čekaj malo, ako mostić se spusti dolje, nisam niš postigao. Samo malo. Sa konj. Ne, ovo... Ali opet ne bu nikaj bilo od toga, ali nema veze. Ajmo probat. Dobro, dok ti... Evo, i kaj sam postigao? Puj, tipka. Evo ga, tu smo. Nije to taj, Nismo ali to dobro. to. Čekaj da vidim, možda se i onaj moj otvorio, nije. Koji Isus Krist? Kaj mi je promaknulo? Kaj sad, čovječe? Isuse, gledi je kutija. Ovo je jednom postala single player igra. Ne, jednostavno. Aha, Wrecking Ball, možda sad možeš razbiti neki zid ili nešto.
Pa No opet ne vidim Čekaj. nekakav način. da vidimo što je s ovim. Okej. I? Uš, ne vidim smisla. Znaš kaj, jebeš sve, ja odo a da ne mogu kuti uzet kad će mi se vrata zatvoriti. Samo malo, pa gledaj ove blokove. Koje? I? Dobio sam ideju. Malo ko misle čak prekomplicirana je za ovu igru, ali ajde. Ne, ovo je sad serious, Ana. Jer gledao sad, kad bi mogu skočiti? Mogu. Odlično. Tako. Sad nosim blok. I? I sad ću nosim blok i zblokirat vrata. Glavu. Ovdje Da, nekom kako ću blok. zablokirat vrata sam, jer sam pametan. Neko treba držat... Evo, ja ću pokušat doći do tebe, stvarno. Nije mi jasno. Glup sam. Neka je tu ne štima. Nešto tu mi je očito promaklo. Da, ali i ovo ne štima. Ok, ovu platformu sam prokljuvio za kaje, ali... Šta dalje? Opa, vidi malog šta radi. To se zove grinding. Pa daj, pomozi mi. Znači ne mreš vjerovat. Gle ovo, ne mrem doći do kutije. Glupa. Da li mogu postaviti nešto na ovu polugu pa da se sama... To probaj isto, da. Mislim, šta drugo da radim, jel? Nije da rješavam neke zagonetke. Ko ja? Fiziku ovu. Daj. Nemoj mi s tim dupetom to izvodit. Pogledaj ovo, stari moj, pa ne mreš vjerovat. S čim se ja maltretiram. Ti si bar negdje došao u životu. Evo, prevrćen sanduk je ono po... Ovo će biti teško, ali mislim da ću uspjet. Iskaj sam ja sad stvorile. Isto. Ajmo, pikni ga. Ajde, ajmo još malo. Ovo se zove... Jebem ti... Ovo se zove bitka na dvije fronte. Evo ga, fuck, nisam pustio. Kaj miš da je moguće? Ma, ne znam, ali bio sam blizu. Samo, ajmo ovako ponovno. A to ti, već sam se ponadao da se meni otvaraju vrata. Ajde, jebem ti oca. Evo. Evo ga. Hoće li? Kaj? Jel nije? Čekaj malo. To! Pusti! Ma nije! Isuse! Nemoj me jebat. Zakaj je ovo tako glupo napravljeno? Ma mislim da nije glupo to napravljeno, nek sam ja glupo napravljen. Sad ćemo vidjeti. Ajde, težina. Ne! I'm dead. Di će me sad bacit? Dobro, zašto on neće držat? Evo ga. Stvarno, ja mislim da si razbio kod ono, mislim da to nije bilo predviđeno. Pa Iskreno. nemam pojma. Kada te čekam, jel? Ja prekomplicirano razmišljam. Stvarno, ovo je sad... Ne. Zdaj se da je sad zatvoreno. Nemoj me jebat. Usro si me. Di sam sad? Kod mene si. Pa To- bravo, pa treba si se sam bacit. Pa da, pa ja ću se u buduće sam bacat. Ti sam napredu, ja ću sam bacat. Evo. Isuse, ljudi, ovo je bilo nečuveno. Šta radimo? Znači, stvarno... Znači, programeri nisu spremni za nas. Definitivno. Sad, opet će isto se scena desiti, već vidim. Ti ćeš morat stati na ovo, a ja ću proći kroz vrata. Ajde. Ajde.